onda žuti ube kanal, oba dobra, ukucajte Azem Čeuš, nešto i ja snimim, emitiram, pa ponudajte. E sad je dobro. Crni, pružio dobru borbu i zadovoljio nas. Trećin i crni, da vidimo. Crni od Celmana, ovaj crveni Trećin za Basiju. Hajde Reci u finale. Ponavljam ovde, raspoloženi za našu ratni vojni mali Vahida, Vahida u stvari, Bešlagić koji je raspoložen za skromnom jedinom da je pomognemo. Živi bili! Znači kritika. Da vidimo, da vidimo šta će ovde biti, šta će se dogoditi, ko će pobjediti, ko će ući u finale, tešku finalnu borbu teške kategorije. Goni sudija Kikale Hođiće, boksere, visoko. Bosanskih Makova vodača, oni su često puta učesniki na greveću sa svojim kaldrmom su žarli plavu, tako se bak zvao, kaldrma je u gdelju, se zove kaldrma, otad